Hashtag potopi ga ili ti letnja verzija paljenje. Zdravo svima i dobrodošli u još jednu epizodu Uvrnutih šotova! Kako nam je došlo leto, dobrodošlo, bolje te našli, nemoj nikada da ideš. Napokon smo spakovali sve one bunde, kišne mantile, nadamo se. Kizmetine, pantalonetine. I sad smo spremni da se skidemo u kupači i da uživamo napokon u ovom letu. Naravno, oni srećkovići koji idu na more, koji ne ostaju da rade i koji nemaju više ispita za junski ispitni rok i koji nemaju prijemne, tako da... Blago vama! Kad već spominjemo more i odlazak na njega, mi smo odlučili da napravimo posebnu temu sa tematikom mora. Ili ti prvi put na more sa dečkom. Začudili biste se koliko je drugačije ići sa drugaricama, sa roditeljima, sa nekim ekipama na more i prvi put sa svojim novim dečkom. Koliko tu ima pravila, koliko ima stvari na koje treba obratiti pažnju, koje niste ni razmišljali do sada, koliko stvari koje se opterećuju svakodnevno dok na kraju napokon ne odete. Verujte mi, vraćali su se i drugačije spareni parovi sa mora, tako da ovo jeste bitna tema. A sad idemo pravo na nju. Ali pre nego što krenemo na video, imamo jedan komentar iz prošlog videa. Pazi sad, Ana Đurđević kaže: ja imam neki jak predosećaj da ćete se vaze udati za neku braću pčelare. Vrlo moguće, vrlo moguće. Vidiš, hvala ti na komentaru. Ali imamo pčele, aplauz za pčelare. A aplauz i za vas ako se vaš komentar nađe u našoj epizodi, tako da obavezno ne zaboravite da ga dole pišete. Idemo na video. Pre svega, kada putujete na more sa dečkom, važno je da se dogovorite gde ćete, verovali ili ne. Jako se mi zamislio da možda idete na Bali, jašete slona, da vas hlade crnci i ostalo, stani odmah tu, možda nema pare za to. Morate zajedno da isplanirate destinaciju na koju idete, da tu uradite onako fino, da se on ne bi osetio bez veze ako ne može to da plati, ili ako ne možete zajedno da platite, ili ako ne može on da plati. Pored toga, nama je jasno da vi možda do sad niste videli Španiju, ali on je možda tamo išao posljednje 3 godine. Jasno nam je da želite da otkrivate nove stvari zajedno, ali jednostavno morate naći kompromis u svemu, pa i u destinacijama, što je naravno prvi korak odlaska na to more. Dakle, dečka za ruku, zajedno po turističkim agencijama, najbolji aranžmani, paketi, avion i ćao. Ali realna situacija je da gde god odete, destinacija je najmanji problem. Na kraju dana uopšte nije bitno gde ćete sa njim otići, bitno je da ste zajedno, pod jedan, a pod dva, bitno je da ne otplaćujete to sledećih 5 godina, nego da nađete nešto u čemu ćete svi zajedno živjeti. I nije bitno gde ste! Bitno je s kim. Stavka broj 2 je totalno upoznavanje. Kada kažemo totalno, mislimo da vidjet će vas ujutru bez šminke, možda mamurne, možda vam kosa nije baš na pravom mestu, možda će upoznati sve vaše blago razmažene mane koje imate, vidjet će da niste li baš tako skroz za sve, nego da neke stvari jednostavno ne mogu tako, jer ste vi tatina princeza. Saznaće da balavite dok spavate, saznaće da ponekad možda malo hrčete, razne tako neke stvari, ali ono što je najgore, saznaće da vi povremeno morate da kakite. Ovo je stvar sa kojim se sve žene bore, jednostavno raspožite i balon da nismo savršene princeze koje, ne znam, mirišu na lale sve vreme, da jednostavno svi smo ljudi, svi to radimo, ali je možda još gora stavka da vi sami u svojoj glavi prebrodite to i da jednostavno uradite to pre nego što se vratite kući i jurite prvi WC. I znači, mnogo vam je lepo, lepo funkcionišete. Da, mnogo nam je lepo, znači nervalno se slažemo, sve je super, ali Milana, ja hoću da umrem, nešto mi je što WC 10 dana. Znači, zašto si ti luda? Milana, zato što ne mogu sramotove, ne možem da znam da ja kakim. Ali Marta, pušit će ti stomak, da li si normalna? Misli da ja kakim neke krofnice, neko cveće, razumeš, ne može onda tamo... Niko to ne misli. Čekaj, evo ga, ajde moram ti da mati, ljubim te. Ajde, ljubim ti, čao. Ljubavi, bodišta! Ej, produžio sam na more za još 3 dana! Kakav je Milan, dečko?
sledeći korak je funkcionisanje zajedničko. To što ste vi navikle kad idete sa mamom na more da ustajete u 7, da se do 8 bude na plaži, da se pre toga pojedu prženice sa marmeladom ili slane, kako vi hoćete, to nikoga ne zanima. Više niste na moru sa mamom, niste na moru same i osuđeni ste jedno na drugo. Tako da morate da uklopite svoje vreme i da funkcionišete zajedno. Neodvojeno žene, zajedno. Takođe znamo da želite da imate savršeni ten i da za to je potrebno 3 do 5 sati na moru na suncu svakoga dana, ali to njega jednostavno ne zanima. On ne želi da se prži 7 sati i to je sasvim okej. Mali hint za sve vas koji želite ovo leto da izgledate kao bronzane dive, jeste da onda nađete ovako neki preparat, kao što je afroditina marmelada. Ove godine je to tropical marmelada. Ja Bože. I lepo se osučajte za sat vremena koliko bi vam trebalo za 8 sati inače. Lepo se zaštitite faktorom 10 i uživate zajedno u moru. Malo vi da se sunčete, malo sa njim da odete, ne znam, da odigre neku igricu. I da jednostavno uživate zajedno. I nikako nemojte zaboraviti da spakujete marmeladicu. Vidi je, vidi je, mala crnka kako yes. se maže. Pa dođi kod nas na Dođi. Šta ti je to? Dođi malo kod nas. Alo bre. Šta radiš ti? Šta ti svi dobacuju? Šta je? Alo bre. To je devojka bre. Pa šta Brazilka? Mislila sam ja za džabe ponela moju marmeladu. Pa zato si je ponela. Sad ću ja da se mažem pa će da budem i ja Brazil. Vrati mi! Ja sam Brazil. Vrati, testa ribice. Stavka broj 4 su druge žene. Naravno da niko od nas nije sigurna u sebe potpuno savršena bronzana Beyoncé diva i da svi imamo svoje male nesigurnosti, a najveće nesigurnosti kod žena su naravno druge žene. One će sve okolo ići sa svojim savršeno izvedenim telima u svojim idealnim kupaćim. Sve će okolo šetati i biti zapravo bronzane dive i u vašoj glavi sve one će izgledati malo bolje od vas. Što naravno po da nije istina, drugo, koga briga? Dakle, dok one šetaju okolo sa jedno golo dupe, drugo golo dupe, treće golo dupe, a vi jedete svoju treću krofnicu na peškiru, to nije nikakav problem, on vas voli. I ako može da malo pogleda sa strane, nemojte da se ljutite, pogledajte i vi onog izvojenog dečka tamo, jednostavno uživajte u moru, zaboravite, jedite krofnu i nemojte da obraćate pažnju na druge ljude oko vas. Ne može potpuno da vas ne nervira i ne dotiče ovo, ali možete da naučite da malo okrenete glavu na drugu stranu, jer potpuno je nemoguće da on ne pogleda nikoga. U vašoj glavi to je izvodljivo, zato što jedino ako mu stavite onaj koza pse, pa mu stavite ovo u glave da ne može nigde drugde sem u vas, ali jednostavno pomirite se sa tim, druge gole žene su tu, drugi bikini su tu. A ako sa druge strane mnogo gleda, tu je voda, pobogu, samo ga jednostavno udavite. Svojim dupetima krenula na plažu u gaćem, bože, obuci se! Bilo bi ti bolje nego što tako ideš. Pošem se, čuje li tako i po kući i tako. Ljubavi, staviti ove naočare, ne trebati. Svaće mi, pa ne treba. A ne, staviti te, baš ti tako lepo. Svaće mi naočare, da. Ženo, Bože, u hladu. Jesi vidjeti moj dekolte? Jesam, Okreni se nekako malo više ka meni, dobro. Znaš. Čekaj, bre. Drugim ljudima. Šta? Drugim ljudima nema potrebe. Znaš, nije onako samo treba da gledaš. U mene rekao se ti ovako se zaokreni. Pa u krilo ćeš da ti sedem. Ne, ovako i odlazi tako. A nemoj tamo da gledaš. Dobro. Na petom mestu, a to je možda i najvažnija stavka cijelog vašeg letovanja je opustite se. Konačno imate vreme jedno za drugo da se šetate, da se milujete, da idete okolo i zaboravite na telefone, na društvene mreže, na selfije, na baš svakom koraku jer nema potrebe. Na hvatanje Wi-Fi-a na svakom koraku, u svakom kafiću. Ono čega ćete se sećati sa tog mora ne možete da vidite na slikama. To su neki trenuci, to je onda kada si poljubio ili onda kada bi mi je kupio sladoled ili usput ubrao cvetić i tako to. I to su neke najlepše stvari koje jednostavno ne možete da uhvatite samo sa ovom u glavi. Pored toga, morate da shvatite da potpuno svejedno da li ste jeli
kavijar i bili šampanjac ili ste jeli paštetu i nosili sok od litar na plažu. Tih stvari se uopšte i nikada nećete sećati. Ono što će vam stvarno ostati jesu ti te neke stvari, čak i neki pogled. Kako vas je pogledao dok je sunce zalazilo, tako da oslobodite svoj um od svih ovih neuroza da možete prosto da zapamtite sve ove divne magične stvari. Želim vam da se svi vratite preplanuli, još više zaljubljeni i bez nepotrebnih neuroza. Živeli! Živeli! I srećan put! Ako vam se svidio ovaj video urnuti šotova, lajkujte, šerujte i subscribe-ujte se na naš kanal. U opisu su linkovi za sve ostale društvene mreže, obavezno i tamo zapratite, posebno na Instagramu. A ako ima dobrovoljac da neko i nas vodi na more, slobodne smo, tako da javite se. Ćao! Vidimo se!